Pozdrav, dobri moji ljudi, nadam se da ste dobro, evo polako se praznici završavaju, namerno nešto nisam teo da snimam, da se ljudi odmore malo, a i ja, hvala Bogu da se odmorim i evo, kao što vidite danas ove klimatske promjene su strašne, evo imamo sneg u januaru, prosto neverovatno. Kod mene je palo čak 50 cm snega kad mu vreme nije, ne znam, celo sam jutro čistio sneg, pošto ovdje nema grtalice, ovdje nema države da očisti, ovdje sve ide ručno na selu, ali zato smo jači, zato imamo ovakvu rumenu boju, pa ko voli neka izvoli, sela zvrje prazna, čekaju, tužno jecaju za stanovnicima, ko zna, možda se to promeni. Ja mislim da verovatno i hoće kakva nam budućnost sledi, jer očigledno vidimo da niko ništa, mislim ne niko ništa, naravno pratioci ovog kanala i mnogih YouTube kanala koji su već u ovoj materiji prilično dugo, oni razumeju, ali mi smo kao što vidite jedan mizeran mali procenat. Mislim, ja sam na primjer gledao prosečno 30 nešto posto Srba pogleda moje videe, oko 12% Hrvata, 7% Bosanaca, 6-7% iz Nemačke, tako da to je kada pogledate koliko te države imaju stanovnika, dakle jako mali, mizeran broj ljudi je svestan šta se zapravo ovdje kod nas događa u ovom svetu, znate, i velika većina veruje, znate, veruje u tu iskrenost da će možda Putin da konačno pobedi to američko zlo ili da će Kinez da se umeša, da sa onom sabljom i seče glavu zmaju, ali nažalost kako stoje stvari to se neće desiti, niti će se desiti bilo kakav nuklearni rat, jer se uopšte postavlja dobro pitanje šta je rat. Znate? Šta je rat? Prosječan čovjek bi rekao, pa zato što, ne znam, Amerikanci hoće da uvale nacizam u Ukrajini, znate, pa sad se Rusi brane, ali kad malo dublje zagrebate, za tim nema nikakve potrebe. 21. je vek, informacija leti brzinom svetlosti. Znaju se privreda, industrija, o tome ćemo sad upravo i da govorimo, na primjer kako shvatiti da li je rat organski ili je rat samo jedna, kako bi ja nazvao, nažalost, možda to mnogi neće da shvate, ali rat je jedna bukvalno paintball igra umobolnih ljudi. Onih ljudi koji smatraju da su posebnija DNK od nas, jer eto nekako su dospeli do tih visina, da oni odlučuju o životima malih ljudi poput nas. Ti ljudi isto imaju neke svoje zabave i oni vole da se igraju kao i mi. S tim što se oni igraju ozbiljnijim stvarima, igraju se rata. To je ljudima teško da shvate, ali kada shvatite da je rat logički nepotreban, zašto bi rat bio uopšte potreban kada ceo svet zavisi jedan od drugoga? Možda neki znaju, neki ne znaju, ali sve vreme ovog rata, koji je kao ne znam koliko ozbiljan, Amerikanci svakodnevno uvoze uranijum i to ne samo uvoz, nego i obogaćivanje. Pa tu su paladijum, đubriva preko trećih snaga, plutonijum, raketni motori. Dakle, sve to teče dok mi ovde ne smemo, ne znam, ne smemo da uzimamo naftu i da prerađujemo naftu. Jer ovi nam ne daju, Amerikanci uveli sankcije Rusiji, Rusija pak ne može nama da pomogne jer ona se bori protiv nacizma i zato će naftu da Mađarskoj koja je bila velika antinacistička država za vreme Drugog svjetskog rata, zar ne? Gde jedan Orban može da bude prijatelj i sa Putinom i sa Trumpom u isto vreme. Dakle, potpuno samo ludak može u sve to da poveruje. U isto vreme mi veliki ratnici, jedina mala suverena zemlja, ne kontrolišemo našu naftu, jer znate, vojska ide na vodu, vojsci ne treba nafta. I to se puzdamo u jednu Mađarsku, kao da će Orban sada bude tu, a šta ako dođe posle Orbana neki koji je protiv Srbije? Gde ćemo naftu da nađemo? I sad će neko reći, zavisi sad, pogledajte, na primjer, samo proizvodnju i proizvode koji dolaze iz određenih država i shvatit ćete da tu nešto ne štima. Primjera radi, mi znamo koliki je svet, tako? Koje su šanse da se u tom svetu nekako iščiste sve te države i da svaka nešto proizvodi neki proizvod
koji ova druga nema. Neko bi rekao, pa tražili su mesto svoje u... Da. Ali ajmo da odgovorimo zašto, primjera radi, Rusi nemaju auto sličan BMW-u, ali zato imaju orešnik hipersonični. Mislite li da je hipersonični orešnik lakše napraviti nego BMW? Ili da je danas potrebno, 100 godina za razvoj nečega? Ne. Upravo je to pokazatelj da je svet jedinstven, da se elita bukvalno zafrkava sa nama. Bukvalno zafrkava sa nama. Svaka država ima neki svoj proizvod i specifičan. Pa onda ljudi kažu, to je zato što su Nemci maheri za automobile. Da li su samo Nemci maheri za automobile, a drugi nisu? Ili su izabrani da prave automobile u tom vremenu? Kako sada ti maheri automobila odjednom zbog neke Ukrajine, a svi znamo šta Nemci misle o Slovenima i koliko nas cene. Mislim, ja sam s njima proveo dosta godina u Italiji radeći kad sam bio klinac i tačno znam šta oni misle o nama. Oni misle o nama smo prljavi, da smo maltene poluglupi, neorganizovani i da nas treba neko drugi da organizuje. I sad, jedna Nemačka ruši svoju autoindustriju u kojoj je, jedna jedina u svetu zbog neke tamo Ukrajine. Zapravo je sve jasno i podeljeno u toj eliti. Kod njih nema svađe. Nikakve svađe. Svađa je samo predstava za nas, da bi se mi delili na jedne, druge, treće i pete. I zaista u tome uspevaju. Potpuno u tome uspevaju. Stvar je vrlo prosta, o tome sam pričao pre 5 godina. Čitava ova šarada ovih silnih ratova je zapravo samo paravan pored paintballa sa živim ljudima, da se Evropa, koja više nije potrebna tom svetu, jer danas ti koji se nalaze na vrhu mogu mnogo bolje proizvode da proizvode u Kini. Kina im je mnogo isplativija od same Evrope, a Evropa je puna novca. Taj novac treba da se izvuče iz Evrope, jedan deo ide za Ameriku, najveći deo odlazi na istok, jer novac prati proizvodnju. On se štampa, da, ali onima koji su na vrhu, oni žele da ulažu tamo gde im se isplati. Makar štampali šta hoće. Dakle, ovo je izvlačenje, urušavanje Evrope. Kao što sam pričao pre 5 godina, to se i događa. A mi se nalazimo u Evropi. Evo čak ni ta činjenica, primjera radi, a otićemo poslije na Madura, imam jako zanimljive stvari da podelim sa vama oko Madura, ali idemo ovako deo po deo. Čak i najočiglednija stvar. Evo imali smo tako bockicu, što veštačka inteligencija je ipak mnogo gluplja nego mi ljudi, tako da možemo polako i da izokrećemo reč, jer ona ne može da shvati na što smo mislili. A mi možemo stalno da menjamo reči, jer smo čovek koji ima mozak, intelekt i koji treba sve veći broj ljudi da počne da koristi. Imali smo tako bockicu. Videli smo da je ceo svet kao jedan. Videli smo da se Putin, nije se znalo gde je 4 meseca. Naravno da je i to bila predstava. I videli smo da je svet kao jedan. I onda nakon toga izgleda da sad se svi mrzimo. Zar ne? Kako tako odjednom smo svi bili jedno i davali smo besplatne bockice? Besplatne bockice. Samo to je dovoljan razlog da se dobro zapitaš. Ti neko daje nešto besplatno, to pogotovo u to vreme kad su svi poželeli to da imaju. Nakon toga dešava se potpuna svađa u svetu. Pa šta se to promenilo? Rusi ušli u Ukrajinu. I odjednom nema više besplatnih bockica, brige za nama. A šta ćemo o klimatskim promenama, globalnom zagrevanju? Gde nestade bre ta priča? Ili možda najstrašnije, zašto svi ovi mediji, RTS tu prednjači? RTS je ono. Oni su diplomirali klimatske promene. A ako dnevno nemaju jedan članak na osnovu kako smo ga nadrljali, kako su klimatske promene najveći problem, mislim, pritom rakete lete na sve strane, samo vatra gori, karbonski otisak isplivava, bukvalno tsunami karbonskog otiska, a oni rade tekst kao iz 2016. Mislim, naravno da su za to plaćeni iz nekih svetskih organizacija iz kojih sada Trump naravno izlazi. I to je sada možda jako zanimljiva priča.
pošto su Amerikanci, nekako svima se sada čini majstori organizacije i te igranke. Ljudi postavljaju pitanje kako im uspeva da tako vladaju? Pa zato što su izabrani da vladaju. Zato što su u toj eliti izabrani da vladaju. Dakle, oni svi znaju svoje mesto. Zašto su izabrali Ameriku da vlada? Pa zato što ima najbolji položaj. Okružena je sa 2 okeana. Dakle, u slučaju stani pani, ne znam, ljudi slučajno nešto shvate i desi se neka svetska revolucija, pa bežat će za Ameriku, ali tu su sigurni. Odvojeni sa 2 okeana, to je to je njihov centralni komitet šišanja ovaca u svetu. Zato vlada. Evo, zar nekom nije, pazite, 4 nešto godine se vodi rat u Rusiji. Kina, samo što tehnološki nije stigla Ameriku, mada je već dosta razvijenija od Amerike. I posle 4 godine ne postoji valuta BRICS-a. Evo, mi imamo sankcije nisu, dobre moji ljudi. Vi nemate banku gde ćete da odete i da uplatite Rusima pare, nezavisno da to znaju Amerikanci i Evropljani. Pa jel vi zaista mislite da Rusi i Kinezi nisu u stanju da organizuju banku svoju i svoj platežni sistem koji će biti van kontrole Amerike? Pa ko u to može da poveruje? Ali ko u to može da poveruje, dobri moji ljudi? Dakle, sad smo već izbacili toliko očiglednih pokazatelja da je ovo sve jedna velika igranka. Ja sam dugo lomio glavu, nikad nisam mogao shvatim, čekaj, ali rat, šta će rat, bre? Što bi neko vodio rat ako je sve organizovano, čemu rat? Dok nisam shvatio da jedini prost odgovor, zašto rat i zašto nestabilnost? Da bi se pravio trening umobolnih paintball igrača da isprobaju nove tehnologije. Dakle, oni se igraju. Nekad je to bilo kod nas. Sada je to u Ukrajini, Iranu, vidite, Iran se poprilično trese. Odjednom, vidite kako su to, na primjer, jako zanimljive stvari. Dakle, taj Iran koji gađao Izrael, najmoćniju državu današnjeg sveta, čiji navodni krvni srodnicima, da ja mislim da oni nemaju veze sa vezom, ali nema veze, samo su se tako nazvali jer su imali taj zakon nakon drugog svetskog rata koji ih štiti. Znate, to je neko moje mišljenje, ali očigledno je jasno da oni kontrolišu Ameriku, mislim, oni se barem tako nazivaju, ajde, neka oni i budu to što žele da budu. Sad jedan Iran, pred samo ne znam koliko, ispaljuje i gađa taj Izrael, dam. Svi kao Iran, bravo, Homini, kako se već zove, Homeini, bravo Homeini, ko bi rekao će taj Iran nakon par meseci od toga, evo demonstracije, ludilo, 30 i nešto mrtve dece, tuča s policijom. Šta se dogodilo? Pa dogodila se igranka. Dogodio se eksperiment. Oni eksperimentišu nad nama. Oni imaju te zone gde eksperimentišu. Nemojte zaboraviti da naši životi jako kratko traju. Dakle, pre samo 50 godina Iran je bio Iranke su šetale bez ikakve feredže. Još su Iranke i lepe, nije postojala feredža ni u Afganistanu, ni u Iranu, ni u Iraku, ni nigde. To je bilo pre samo 50 godina, nego ljudi brzo zaboravljaju. Znate? Ljudi brzo zaborave i onda im se čini tih 50 godina kao da Iran živi ceo život u feredžama. Ma nije tačno. Dakle, pre samo 50 godina je, i to sad isto pokazuje, znate, ovi današnji praznici, Božići, znači mi danas mrzimo Tita, jer nam je Tito zabranjivao religiju. Nakon samo koliko, 40 i nešto godina od Tita, mi smo postali full religiozni. Ali nismo mi postali, nego se igraju sa nama. Oni sutra da žele, za narednih 5-6 godina, mi bi opet postali svi ateisti. Čast izuzecima, ovde gde ja živim, su oduvek bili od onako četnički nastrojeni kraljevi vere, religije i tako dalje, ali to bi bili sićušni džepovi. Oni bi nas za 6 godina bi nas prebacili opet u ateiste. Nego eto, trenutno im nije interes. I sad će neko da pita, ali što oni to rade? Pa rade zato što eksperimentišu. Oni vole da eksperimentišu na nama.
Ako to nekom, na primjer, nije bilo jasno 2020. godine, ja ne znam kad će mu biti jasno. Da li to može jasnije da bude nego 2020. godine? Nešto opasno, neko ti daje nešto besplatno. Tebi besplatno. Pogotovo ljudi u belom ti daju nešto besplatno. Ljudi moji, ljudi u belom, kaže Putin, ljudi u crnom. Putinu su ljudi u crnom, ono, kako Putin je isto odličan glumac, vrhunski. On kaže u Americi, ljudi u crnom. A ja vam tvrdim da su ljudi u crnom male mace za ljude u belom. Po meni, mi treba da se plašimo najviše ljudi u belom. Jer su oni mnogo opasniji. Kako to znam? Dakle, manite me priče o antibiotiku. Manite me priče Pera je sa 14 godina spasio 2 davljenika, a onda sa 27 pobio 7 ljudi u školi. Manite me to što je spasio i što je neko proizveo antibiotik. Hvala mu na tome. A to što je neko proizveo antibiotik ne znači da sada treba da mu sve veruje. Pogotovo koji je najbolji pokazatelj da su ljudi u belom najopasniji. Sjetite se 2019. takođe RTS. Obožavam RTS i njihove. Izjavili da u Srbiji šeta 1 milion hipohondera. Šta znači 1 milion hipohondera? To je... znate li šta da bi taj hipohonder bi vas prvi ubio i streljao ukoliko ugrožavate njegovu masku? To su mnogo opasni ljudi. Ja čitam te komentare tih ljudi, baš onako psihološki ih istražujem. Oni nisu normalni. Dakle, oni bi zaista bili spremni da glasaju za vaše streljanje ukoliko se osete da su ugroženi. To su bolesni ljudi koje nauka nije okarakterisala kao bolesne ljude sa F dijagnozom, nego ih je pustila da budu slobodni. A zapravo su za ustanovu. Znate, kada neko ne može da živi pre nego što popije lekić, znate, a to ne može da se dokaže naučno, onda se on smatra šano dušo, ali su slobodni da hodaju. I ti ljudi u belom su najopasniji. Primer toga i dokaz toga vam je Amerika. Gde je najveće ostvarenje ljudi u belom? Gde oni mogu najviše da se ostvare? Najviše para u Americi. Dakle, tu možemo da gledamo njihov psihološki karakter. Čitao sam skoro, da li znate, na primjer, da u Americi osiguranje, na primjer, naplaćuje, ne znam, više $100 onaj natrijum hlorid rastvor, koji u apoteci u Americi košta, ne znam, par centi. Dakle, u Americi, evo sad je baš jedan dečkić okačio video, nešto, imao je neku posekotinu i morao je da ušiva. $5.000 ga je koštalo ušivanje i skidanje toga. S tim što, znači, ovih posljednjih $1.500 pametan dečko kad su mu tražili da mu skinu konce, nije teo da plati, otišao. Pobegao, sad pitanje da li je to legalno, ali i ja bi pobegao sam na njegovom mestu. To vam je psihologija ljudi u belom. Nemoj da mi se vade na nikakvu državu i državnu organizaciju. Oni nisu normalni. Jer ti ako nekome za zdravlje naplatiš tolike pare, ti si, brate, umobolan. Ti nisi normalan. Da ne govorimo o tome, mislim, sad smo ušli smo suviše u njih, ali zato što ja njih zaista smatram kao najopasnije. Dakle, nikada ti nema, znači nikada ti neće pomoći, neće ti dati antibiotik, nikada bez recepta, ništa, ali će te zato zvati za bockicu 1.000.000 puta. I to ne našu, nego američku. Jer su Amerikanci naši najveći prijatelji, najpouzdaniji partneri. To samo pokazuje koliko mi nismo normalni. Je li tako? Dakle, s jedne strane narod veruje da su Amerikanci naši najveći neprijatelji, da nam uzimaju Kosovo, da su nas gađali osiromašenim uranijumom, da će nam uraditi ovo, uzimaju nam NIS. Šta nam sve nisu radili, ali kad nam daju besplatno, to mora da je provereno zdravo. A mi pritom nemamo ni tehnologiju provere hrane u našoj državi. Skoro sam nešto čitao o tome da mi ne znamo hranu da proverimo, kamoli sastav toga nečega. Te neke države koja bi volila da ima naš litijum, znate, ali mi nećemo da damo litijum, mi ćemo se borimo. Pa nema ni potrebe da se borimo. Oni mogu na različite načine da nas obore. Mislim, ono što verujem da interesuje mnoge, to je Gosen Maduro. Videli ste, Amerikanci koji su izabrani za taj centar,
Jer samo ukoliko ste primetili, samo u Americi postoji taj kao navodni prevaziđeni kult ličnosti. Zanimljivo. Dakle, sve države sveta, uključujući Evropu, od koje su nastali Amerikanci, nisu prevazišli kult ličnosti, samo su prevazišli Amerikanci, upravo oni koji vladaju svetom. Znate kako se to sve ono poslaže? Neko bi rekao, pa zato i vladaju svetom, jer su prevazišli kult ličnosti. Ali ja ne bih baš bio tako siguran. Sigurno ste primetili da se više uopšte ne priča o Bidenovom sinu i njegovom laptopu, koji se događa upravo u Ukrajini, kao neka velika malverzacija, zar ne? I to se baš upravo događa neposredno pred izbijanje rata između Rusije i Ukrajine, ili specijalne vojne operacije. Dobro, neka bude specijalna vojna operacija gde Rusi sa tolikom silom ne mogu u 4 godine ništa da urade. Ili možda neće. Šta mislite vi o tome? Tu ćemo složimo svi da zapravo neće. Paze, kaže on, paze Ukrajince, znate. Opet se tu javlja ta neka humanitarna, taj neki emotivni odnos čoveka. On bi želeo da ovaj svet bude prelepan, ali nažalost nije i onda tako ne može da sagleda neke ličnosti da njih zabole za ljudski život. Više to niko ne pominje. I sada, to je ta priča. Kako Amerikanci funkcionišu? Pa eto tako. Bidenov sin, laptop, napravi se neko sranje da izvinete i onda posle dođe drugi američki predsjednik koji je kao potpuno suprotan od ovog. Sad je ovaj mirotvorac. Ovaj sad hoće da tu miri. To što je ovaj njegov prethodnik to zakuvao, to nema nikakve veze, znate. Ljudi apsolutno veruju, to je Amerika, da, ma ovaj je potpuno drugačiji od ovoga, on ima potpuno pravo, američki predsjednik, najmoćniji čovjek na svetu, čoveče. Mislim, a zapravo je dovoljno da se samo pogledaju, ne znam, šta taj čovjek govori, šta izjavljuje, da se zaključi da Amerikanci jednostavno ne kontrolišu svoju državu i to Amerikanci su prilično poludeli, ali ovaj sitniš i dalje su i oni su kao i mi, u velikoj većini su, znate. I sad, šta se događa? Dakle, dođe zakuva, sledeći miri. Kako njima to jedino uspeva? Pa zato što su izabrani od strane elite, najbogatiji ti, pre 300, 400, 500 godina, možda i 1000, i ovi njihovi naslednici. Jednostavno su izabrali tu teritoriju kao najbolji položaj, najsigurniji položaj za odbranu svoje imperije. I zato Amerika teško da će da padne. Ja znam da se mnogi raduju, jer žive u toj lažnoj iluziji da neko tu na nekog puca. Da se tu neko sa nekim svađa. Svađaju se naravno oni oko nekih sitnice, oko love. Treba nahraniti sve te ljude. Ali je suština, organizacija se zna. Dolar, kao što vidite, nema novog BRICS Swifta, niti će ga biti pre digitalne valute, jer digitalna valuta je ta koja će da nasledi dalje situaciju, a ne nova BRICS valuta. Mogla da se oformi ovako, ali mora da se sluša gazda. Dakle, imaju dolar, imaju savršen položaj i imaju, za divno čudo, jedini prevaziđen kult ličnosti, koje čak nema ni Evropa. Vidite u von der Leyen. Mislim, očigledno te ne vole u Evropi. Očigledno te ne vole i ti dalje forsiraš svoje. Zašto forsiraš? Da li to von der Leyen radi sama ili je neko tera da ona forsira? Pa zato što je ovaj koji je skroz na vrhu ili u Americi i kaže ne, von der Leyen, ti ćeš da tu, da ne, budi tu, samo ti što više nerviraj svoje Evropljane. Kao Vučić. Vi zaista mislite da je Vučić toliko glup pa da nije za njega pametnije da se još povukao pre 5 godina, a da je iza senke vodio Srbiju. Pa bio onda mogu, ali ne mogu. Jer oni žele da narod bude na ivici. Žele da narod bude na ivici jer tako im je očigledno lakše u toj njihovoj ludoj agendi. Ja često govorim, ali ja razmišljam tim svojim nekim dobroćudnim umom, zar nije? Bolje da se ljubav širi, isto bi postigli, a ne bi bilo ovakih problema u svetu. Ali njima očigledno fali ta nervoza i ta ivica, možda upravo zbog toga što u jednom trenutku možda i žele da nas puste niz vodu. Što možemo vidjeti i kroz ove robote. Mi se divimo, roboti, tehnologija, a čovek će sutra polako da ostaje bez posla. Nego šta sam teo da podelim sa vama, znam da to mnogo interesujete ovaj Maduro. Sad naravno čuli ste verovatno razne stvari vezane za Madura. Da li je to stvarno
da li je vojska njemu okrenula leđa, da li se desilo sad ili se desilo pre, ne znam, 7-8 meseci, svašta je moguće. Poenta je da se nekako desilo lako. Kako to Trumpu uspe to tako lako, a Putin jadan ne može, puca 4 godine, nikako da pogodi predsjedništvo u Ukrajini. Nikako. Amerikanci Rambo, pam, Maduro, Pa to su vam pokazatelji predstave. Ja ne znam da li mogu očigledniji pokazatelji predstave da budu nego to. Baš Amerikanci da upadnu i sad čitaš one komentare, ljudi. Ma eto, vidite, bre, Rusija je papira, bre, Amerikanci, naš, lože se, ljudi. Ja mislim da oni to rade upravo da ako im zatreba neki konflikt da mogu da ga izvedu, jer ukoliko je sve mir i ljubav, mnogo je teško posvađati ljude. I mislim da je to razlog zašto drže svet na ivici. Ukoliko im zatreba, na primjer kao taj Iran sada, paf, ajmo, tuča. I sad, šta drugo, na primjer, šta mnogi ljudi nisu uradili? Na primjer, ja sam sad uzeo, okačio sam ChatGPT-u 2 neke slike od Madura da vidim, da ga pitam da li je to veštačka inteligencija. I sad pazite ovako, znači okačio sam ove 2 slike, dakle ovdje da ga hapsi DEA i ovdje da je sa ovim cyber cvikerima, znači, pa samo ovi cvikeri, već mu ne verujem, brate. Već mu ne verujem samo zbog ovih cvikera. Kao da ona ne vidi, znaš, kao cvikeri su, brate, kao da igra gaming neki. O papučama neću ni da govorim. Papuče su apsolutni pokazatelj svakom inteligentnom čoveku šta se ovde zapravo događa. Pa nemoj da me zezate da u papučama će da se šetao od Venezuele do Njujorka u papučama. I nema veze, dam ja ChatGPT-u da mi isproba ove slike. I sad kaže ovako, ne mogu 100% sa sigurnošću da dokažem. Ne moraš, ali me interesuje njegovo mišljenje. Kaže, forenzička analiza. Kontekstualni problem je pronašao, kaže, najveći alarm. DEA nema jurisdikciju da hapsi šefa države, dobro, bla, bla, bla. On i dalje isto živi u nekom iluzornom svetu da postoji neki pravni sistem sveta. Odlično. Kaže, uniforme i oprema. DEA, pazite, jakna izgleda čisto, novo, filmski jasno. Veoma zanimljivo. Specijalci izgledaju kao generički SWAT. Specijalci, miks svega toga. Oprema deluje previše simetrično i uredno za haotično hapšenje. Svetlo i kompozicija. Svetlo je cinematično. Golden hour, tako ga kao zlatni sat, to je ona kao najskuplja filmska slika. Svi subjekti su savršeno vidljivi. Nema reporterskog haosa, zamućenja, lošeg ugla. Maduro izgleda mirno, gotovo teatralno, nema instinktivnog otpora, panike i grča. Pozicija ruku deluje pozirana. I onda vi kažete da je veštačka inteligencija naš protivnik. Ja baš mislim da će veštačka inteligencija doći ovoj pohlepnoj umobolnoj eliti glave. Verovali ili ne, uvek ono što najmanje očekuješ će pre da te ubije. Zaključak, znači za sliku 1, vrlo visoka verovatnoća da je slika AI generisana ili AI plus fotomontaža da je lice ubačeno u postojeću scenu. Kaže, ovo je tipična PSYOP ilustracija. Postoje kako je pametan. Bravo, vrlo interesantno viđenje, digitalni moj prijatelju. Kaže, ova slika 2, Maduro sa vizorom, naočarima ili opremom, forenzička analiza, vizualna konzistentnost. Ova, kaže, slika je mnogo realističnija. Ima šum, loš kontrast, neprijatno svetlo, neidealnu kompoziciju. To su karakteristike realne fotografije, a ne AI-a. Ali, problem konteksta, kaže, naočare, vizor deluju neobično za javnu ili zvaničnu situaciju. Dakle, kad je AI primetio naočare, pa ko ih ne bi primetio, čovjek došao tu, bre, da proda Nike i cvikere, ljudi, i papuče, bre, za leto. Sad će uskoro leto 2026. Bre. Došao čovjek da ono malo izreklamira, bre. Prodaja Duxa skočila, ne znam koliko. Liči, kaže, na simulaciju, trening i demonstraciju opreme ili potpuno drugi događaj. Izraz lica i proporcije. Lice je prirodno, nema tipičnih AI grešaka. Zaključak za sliku 2, verovatno realna fotografija, ali izvučena iz potpuno drugog konteksta. Naknadno rebrendirana da se uklopi u narativ.
PSYOP gotovo nikad ne koristi samo AI ili samo prave slike. Koriste kombinaciju. Dakle, on je siguran da je ovo PSYOP. Veoma zanimljivo, čoveče. Dakle, ChatGPT ceni da je ovo jedan PSYOP. Ali realno, šta mi znamo? Dakle, mi kao nešto gledamo vesti. Čitamo vesti RTS-a o klimatskim promenama, a nakon toga snežina udari 50 cm, kao u stara dobra vremena. Očigledno da Amerikanci sigurno nisu ušli ono kao u hollywoodskom filmu, izrešetali obezbeđenje, upali Maduro i odveli ga. Dakle, da li je to već odrađeno, isplanirano, da li je vojska načinila nešto u što čisto sumnjam, jer da je vojska njega izdala, njegova vojska, sad bi postali neki nemiri, gde bi se ubijali za taj presto. Mi vidimo da je tu vakum u državi, dakle, to je nešto ili odrađeno pre nego što se dogodilo, samo je sada nama to predstavljeno, ili je to, naravno, dogovor glavnog igrača i ovih njegovih koji bi kao da ga smene, a nikako da ga smene, ili ti Kine i Rusije. Primetili ste da nekako kineski radarski sistemi nisu radili, S-300 kao i kod nas nije poleteo, majku mu njegovo, će li ti Rusi više da daju S-300 nekoj jadnoj državi? Pa neće, zato što su i Rusi u igranci. Da li sada to postaje jasno? Naravno, za one koji su plaćeni da furaju američku propagandu ovde, kao i ovi koji su plaćeni da furaju prorusku propagandu ovde, oni to naravno neće da vam možete, oni će dalje da vam potenciraju kako Putin ili Trump, samo što još nije ušao u Moskvu ili u Vašington, Kijev. Samo još malo, ljudi, strpite se, samo još malo, dok ne dođe digitalni identitet, digitalna valuta, onda još samo malo i na kraju ćemo da se probudimo u svetu gdje više neće biti slobode. I sad samo tu postavlja pitanje da li mi kao civilizacija i kao ljudi uopšte zaslužujemo slobodu. Ako mene pitate, dobri moji ljudi, ja apsolutno mislim da mi ne zaslužujemo ni S od slobode. Možda nas 40-50, maksimalnih 50.000 ljudi, 60 koji se šetaju po internetu, da, vi zaslužujete, ali mi smo jedan mizaran procenat ovog sveta, zaključujemo da smo kolateralna šteta i da ne zaslužujemo nikakvu slobodu. Jer mi nismo u stanju da povežemo 1 + 1 jednako je 2. Nismo u stanju, na primjer, ni da povežemo kako je moguće da baš taj drugi odlazak na mesec koji se planira sad za februar se događa baš u vreme veštačke inteligencije. A prvi se događa u procvatu Hollywooda. Pa kako, majko mu, baš vreme veštačke inteligencije. Pre 6 godina sam ostavljao komentare, rekao sam svim onima, neću uopšte uzeti za ozbiljno ako se bude poletelo na mesec kada veštačka inteligencija bude pravila deepfake-ova. Tad su već postale naznake nekih deepfake-ova, koje je vjerojatno američka vojska imala i Hollywood. Jer sve tehnologije koje dolaze iz Amerike. Ne znam koliko je vas, na primjer, znalo za ovu informaciju. DARPA, dakle to je američki vojni ogranak, tehnologije najmodernije i tako dalje, razvija program koji se zove LifeLog, koji je bio u internet sistemu i bazirao se na tome da svaki čovek ostavi svoje podatke, ime, prezime, ono što ga interesuje, školovanje i tako dalje. Taj LifeLog koji razvija DARPA gasi se u februaru 2004. godine i na isti taj dan, Mark Zuckerberg smišlja svoj softver koji danas znamo kao Facebook, koji je baziran na istoj osnovi. Pa jel to može biti tolika slučajnost? Ako ništa, barem je znao kada će se otvoriti. Ako je već bio spreman da ga lansira, zar ne? Ajmo, malo mozga, zar ne? Tolike slučajnosti i tolika podudaranja i koincidencije ne postoje. Američka vojska je svetska policija. Ne zove se ona uzalud svetska policija. Ali ona nije svetska policija
Ona je svetska policija čitavog sveta. Ona je tu da služi i Rusiji, i Kini, i svima. To je ono što ljudi ne mogu da shvate. A kad bi se malo potrudili, shvatili bi da nema logike. Pa što bi Kina, opet, Kini problem da 20 godina uđemo u neku recesiju. Mislim, ne bi ni ušla u recesiju. Da otvori svoju valutu, svoj SWIFT, da možemo plaćamo Kinezima bez da Amerikanci znaju, Rusi. Ma naravno da nije problem, a to nije njihova uloga. Jer oni se ne takmiče među sobom. Oni imaju organizaciju da rukovode svetom. Da, to sam počeo da pričam. Tada sam napisao, uopšte neću da uzimam za ozbiljno. Ako ta nova raketa bude poletala u vreme veštačke inteligencije, ma ne verujem. Čak i da odeš gore, ne verujem ti više. Od ne znam koje godine obećavaju vraćanje na mesec. I baš sad ćeš odeš na mesec kada dete u kući može da odradi video AI šetanje na mesecu. Pa gde baš sad? Pa jer vi mislite da ta elita koja vlada svetom ne zna za te pojedinosti, da jedan duva u pištoljku, a 10.000 njih je online, daje podršku. Pa naravno da znaju. Što bi iko cenio take ljude? Dakle, ako se izbrišemo mi koji smo bukvalno statistička greška, ne, ovaj svet ne zaslužuje slobodu, ovaj svet zaslužuje da se uspostavi jedan vojnički sistem koji će se uspostaviti, da imaš, bate, da slušaš koliko ćeš da prdiš, koliko ćeš da jedeš, gde ćeš da piškiš, da li ćeš smeti da ideš na letovanje kad ti poželiš ili gde ćeš da ideš, jer i ne zaslužuju ljudi bolje. Nažalost, ja bih volio da smo mi jedna slobodarska civilizacija, ali daleko smo od toga. Budimo zaista realni, daleko smo od toga. Dakle, sami bi se među sobom pobili da nam neko pruži šansu. Prvi bi nas ovih hipohondera, ovih 1,5 miliona hipohondera bi nas pobilo. Da imaju šansu. Ali srećom, eto, nemaju. Još uvek. Možda će dobiti u jednom trenutku. Tako da ne vidim zašto bi zasluživali slobodu. Ne možemo da je želimo, brate. Ti ne možeš da dobiješ nešto što samo želiš. Pritom je i veliko pitanje da li želimo. Jer opet kažem, statistička greška nije merilo želje. Merilo želje su ostali ljudi koji se ne bave teorijama zavere. Ne, ta su teorije zavere, kak gluposti. Znate, on je kao, slušao ove tamo profesore na N1, brate, 100 godina isti likovi. 100 godina isti likovi, iste priče. Kao i ovamo, ova Jovana Jeremić. Zašto? Pa zato što, ne znam, drže nas na toj tenziji, u toj tenziji da ukoliko zatreba da se izdešava neki sukob kao i u ranu sada, da može da se desi. Jer kad bi bila ljubav, njima bi trebalo, svetite se i tog samog raspada Jugoslavije, trebalo je 10 godina da prođe. Da se ljudi polako nakuvaju i da se sad mrze. 10 godina je trebalo. Ali ako njima zatreba brzinski, oni danas imaju svet takav da mogu brzinski da odreaguju. I to je razlog držanja tenzije. Ratovi su jedan običan trening, paintball za umobolne ljude, jer nije isto kad vi sada odete tamo na nekoj livadi i pucate se avionima. Bitno je da tu budu i ljudi, da tu budu i dronovi, da se vidi stvarna situacija, da se uči veštačka inteligencija kroz ljudske greške, jer naš život ne znači ništa. Znači nama, ali njima ne znači ništa. Sad, vrlo je zanimljivo ta činjenica što najinteligentniji među nama, možda bi sad neko rekao da su oni najveće zlo, kakvi god da su, ceo svet drže pod kontrolom, možda oni znaju neku istinu o toj istoriji, o tom Bogu, o tome svemu. Jer prosto mi je fascinantno da svi koji poljube zid uopšte nisu neki vernici. Ja ne znam šta im se desi. Da im se možda ne ispriča neka istina o šta je istina, šta je zapravo laž. To ostavljam vama da razmislite, ali znate kako? Sve je moguće.
Sve je moguće i ništa me ne bi iznenadilo. Eto, dobri moji ljudi, nadam se da vas nisam iznervirao. Inače se ne bavim ovakvim temama, niti ću se baviti na fesu ovakvim temama, upravo iz ovog razloga. Jer statistička greška ne može ništa da promeni. A ja da nabijam sebi šećer i pritisak, zbog koga? Zbog koga da ja svoj možda jedini život u ovom stanju žrtvujem? I to savjetujem toplo svima vama. Kao što vidite iz ove priče, ovih 40 minuta. Dakle, sve je igranka napravljena da ti iznervira. Dakle, nemojte, ne znam, mislim, ja sam sad nešto gubio vreme na ovom trici, tako da je, čisto istražujem jer sam imao slobodno vreme da vidim koji je nivo svesti, koliko je tu botova. Čim sad budem počeo da radim fest, neću više uopšte, znači X, tric i ostale gluposti nisu dobro po vas. Dakle, brisanje. Vi nemate ništa od toga što ćete služiti, evo mi ovdje u Srbiji, mi imamo, ljudi moji, budimo objektivni. Vučić je postao božanstvo u ovoj zemlji. Za jedne je to pagansko božanstvo, satanističko, a za drugo je pravo, emotivno, jedino pravo božanstvo. Božanstvo nastaje onda kada ujutru ustaneš i pomisliš na Vučića, pogledaš njegovu sliku, ostaviš komentar, zaspeš sa Vučićem, preko dana pričaš o Vučiću. Alo, i ti očekuješ da budeš zdrav. Ti očekuješ da ti šećer bude okej, da ti srce kuca normalno. Dakle, izmišljeno božanstvo nam ne treba. Mi već imamo nekog zamišljenog Boga kome se svi nadamo. Ne treba nam još jedno. Mi smo stvorili božanstvo. Mi nismo normalni više s tim Vučićem. Za samo 10 godina od sad niko se više sećati neće Aleksandra Vučića. 2035. Kao što se ne sećate ni Bockilice pre 5-6 godina, kao davna prošlost. Dakle, 5 godina je dovoljno da se ne sećate ničega. I sad vi trebate pokvarite vaše zdravlje zbog čoveka koga za 10 godina se nećete sećati. Ali ovo više nije ni kvarenje, ovo je postalo umobolno. Ovo više nije normalno. Ovo zaista nije normalno, a zato što ga ljudi hrane, svi ga hrane, oni koji ga mrze, oni koji ga vole, svi hrane to božanstvo zvano Aleksandar Vučić. To po meni nije normalno. Ali jasno mi pokazuje otkud Josip Broz Tito, otkud kralji, zašto se mi uvek pecamo na to, jer mi očigledno prvo nemamo interesovanja van svog posla, očigledno posao, mnogi ne vole svoj posao, čim su nam uvek životi tih vođa su nam toliko važni da mi nemamo naše živote. Meni je to strašno. Meni je to možda i najstrašnija stvar. Dakle, čuvajte vaše zdravlje. Niko vas ne tera to da gledate, pogotovo danas kad imate internet. Ne morate ni fest gledate. Ništa što vas nervira, nemojte da gledate. Toliko. Pozdrav, dobri moji ljudi. I nadam se nekim zanimljivim intervjuima sad. Vidjet ćemo. Volim vas sve. Pozdrav svima.